Kada znamo ovakve stvari, mi se onda ne zalećemo u neki biznis tek tako. Da bi izgurali sve to što je planirano, moramo da budemo mnogo pametniji. U suprotnom, ulagat ćemo novac na kaščicu, jer će ova imovina non stop nastaviti da raste, dok će profit ostati da stoji. Možda će čak zapravo početi i da opada. Zašto? Zato što kako mi shvatimo da nam treba sve više i više zaliha nego što smo inicijalno mislili, nama se ova obrtna imovina povećava. Kako se povećavaju zalihe, tako se povećavaju i neki troškovi vezani za upravljanje tim zalihama. Naprimer, treba nam više ljudi u magaciju, treba nam veći magaci, pa samim tim i veći troškovi zakupa, veći troškovi ljudi, skaču nam troškovi osiguranja te robe u magaciju i tako dalje. A prihodi, oni stoje. I sad ako imamo iste prihode, a uvećane troškove, naravno profit će biti mnogo manji nego što smo inicijalno vidjeli. Epilog je da ćemo vidjeti da sve ovo zapravo i nema smisla, da smo uvučeni u nešto što baš i nije bila pametna ideja.